Dejan Čokić, odbornik u gradskoj opštini Mladost. Evo, gospodine Čokiću, od 14 sati je počela sednica Skupštine, još uvek traje, dva puta prekidana. Evidentno je da je gusto u Mladenovcu fudbalski reč. A da, očigledno da je, mislim, ovo su, nema uslova da se održi ova skupština, definitivno ne vidim ni ja razlog zašto predsedavajući neće da prekine ovu skupštinu. Evo imamo situaciju da je predsednik skupštine napustio pre neki sat vremena skupštinu, sada tu funkciju obavlja njegov zamenik, ali zaista je neuslovno, ne može da se čuje od buke ispred. Nažalost, za ovu celu situaciju trenutno u gradskoj opštini Mladenovac i na ovoj današnjoj skupštini je kriva Srpska napredna stranka, koja je danas povukla zaposlene iz javnih preduzeća sa transparentima protiv Boška Obradovića i Dveri, koji su došli ovde danas da pomognu nama Mladenovčanima u borbi protiv azilanata koji treba da se napravi u Maloj Vrbici. Mi smo protiv te ideje, vi kao novinar to dobro znate. Evo i Radio Helbrok sa radio, bio sam direktno protiv, ali jedna stvar mi nije samo jasna. Boško Obradović jeste narodni poslanik, ali on nema svoju faktički odborničku grupu, nema svoje odbornike, to je malo čudno. Bez obzira što nema on svoju odborničku grupu, što nema on svog odbornika u gradskoj opštini Mladenovac, ali on kao narodni poslanik ima zakonsko pravo da prisustvuje svakoj sednici gde poželi u Srbiji opštinskoj. Oni su bili danas u obavezi da ga puste ovde da prisustvuje teo, međutim to predsednik opštine pokazuje još jednom svoju samovolju i ponaša se kao da je ova opština njegova, a nije. Očigledno da je zaboravio silna njegova preletanja čak i od Dinkića iz G17 u SNS i on dobro zna da je ostao na toj strani kod Dinkića, se kandidovao da ne bi imao tri glasa u ovoj opštini, ali tim sticajem okolnosti što je preletao, došao je na funkciju gde je došao i misli da je ovo njegova dedovina. Mi ćemo danas kao odbornici da se potrudimo i da mu dokažemo da on nije u pravu što ovo radi, što se ponaša na ovaj način nasilno, ali očigledno da je dobio takvu direktivu jer svi dobro znamo da on ne razmišlja svojom glavom. Da kažemo, on je bio i sa vama u određenom delu vlasti, znači jedno vreme bili ste, čak mislim i član veća dok ste vi bili predsednik, znači nije to baš da nemate... On je bio u sazivu dok je bio Ivana Jovanović zamenik predsednika Skupštine, u sazivu dok sam ja bio predsednik, u jednom periodu je bio član veća gradske opštine Mladenovac i ja znam kako funkcioniše upravo iz tog razloga i pričam njegov način razmišljanja, tako da od mene toliko verujem da će ova skupština da se prekine i vidjet ćemo kada će biti nastavak ove iste skupštine. Hvala vam. Hvala vam.